Ajde, ko jači? Si smirio? Ovo, brate, ovi će da pogrebu sto malo. Uopšte mu praznu manje. Ovo je reća. Ovdje će opet će pobediti. Nešto spakava. To je nije bolji. Koji memristor? Memristor. Memristor je prošle godine bio treći u Evropi. Sad nisam siguran. Jebi ga, Mislim, sjebao. može se krenuti, ali... Ne, mislim da je, koliko treba, 4 kola? 5. 5. Jebi ga, ima još, skoro. Mada sumnju. Hvala, brate, prže, a? Konto mi zbušiće ruku u stolu. Lepo smo dobili dvoj noćas. Već sudija često nekako bilo balon. Sudija, Pedro. Čuje se neko sudije. Često se neće računati balon, ne? Da. Ko ovaj neće? A, joj, na to sam se ne vidi. Ne, zašto nije izašao sa polja? Viš, ne, izašao je bio. Sigurno, vidiš, sve se vrtao tamo. A, galon, balon. Na,